tebi svoju dušu uzdižem, Gospode, u tebe se uzdam, Bože moj. Ne daj da se postidim, ne daj da neprijatelji likuju nada mnom. Neće se postideti koji tebe iščekuju, postidet će se oni koji te lako iznevere. Obznani mi svoje puteve, Gospode, svojim stazama me nauči. Vodi me u svojoj istini i pouči me, jer ti si Bog, moj spasitelj. Tebe povazdan iščekujem. Sjeti se, Gospode, svoje samilosti i ljubavi, jer su od večnosti. Ne sjećaj se greha iz moje mladosti, ni mojih prestupa. Sjeti me se zbog svoje ljubavi i dobrote, Gospode. Dobar je Gospod i pravičan, zato grešnike uči svome putu. Neka krotke vodi ka onom što je pravo i neka krotke uči svome putu. Sve staze Gospodnje ljubav su i istina onom ko se drži njegovog saveza i propisa. Svoga imena radi, Gospode, greh moj oprosti, iako je velik. Ko se boji Gospoda, Gospod će ga usmeriti putem koji treba da izabere. Život će provesti u blagostanju, a njegovi potomci nasledit će zemlju. Gospod je prisan s onima koji ga se boje, svoj savez im obznanjuje. Oči su mi stalno uprte u Gospoda, jer mi noge oslobađa iz mreže. Okreni se k meni i milostiv mi budi, jer sam usamljen i jadan. Brige mi se namnožile u srcu, oslobodi me teskobe. Vidi moj jad i muku i sve moje grehe odnesi. Vidi koliko je mojih neprijatelja i koliko žestokom mržnjom me mrze. Čuvaj mi dušu i izbavi me. Ne daj da se postidim, jer u tebe se uzdam. Neka me poštenje i čestitost čuvaju, jer tebe iščekujem. Izbavi Izrael, Bože, iz svih njegovih nevolja.